dečku. Idemo tigrovi, evo kad tigar ovde. Premnit. Ekipa U Planet televizije imala je izuzetno zadovoljstvo da prati dve poznate estradne zvezde, Uroša Živkovića i Marka Gačića, čitavih 24 sata. Od dolaska na Bečki aerodrom, pa sve do ponovnog odlaska iz Bečke prestolnice. Kad zasvira, čuj me mala, kad zasvira... Kako gala, ej, majke. Filmska priča. Filmska priča. Čekaj, moment. Ide. Ton ide. Kako kamera ide, ton ide. Klapa. Posle ukrcavanja u službeno vozilo U Planet televizije, kojim je upravljao niko drugi nego sam direktor televizije Daniel, krenuli smo na put ka Lincu. Ali odmah na početku se pojavio prvi problem. Ko je platio parking? Marko Gatić, svojom karticom srebrnu, evo čekamo da vrate. Terminal za plaćanje nije hteo da primi ni jednu jedinu karticu osim one od Marka Gačića. Da li je to slučajnost ili? Plaćanje, drugi deo. Drugi deo, 2 € donacije od Marka za parking. Prvu pauzu smo imali već posle 500 metara i to kod prve prodavnice. Uroš i Marko kažu da su ožedneli i da im treba samo vode jer inače ne piju pred nastup. Ove su razveze, a? Ne, ove kaže da su... A? 18 komadi. Ne, 27. Ovo je bitna pričica. U prodavnici smo, pored vode, našli i neke specijalne kobasice, putne potrepštine i još neke sitice koje život znače. Ali, momci, pa koliko dana planirate da se putuje, pa ste sve to uzeli? E sad mislim da smo napokon spremni za put. Ajde da se malo raskomotimo. Kad nema keze krajine, može ja opsta. Aleksandre, jede se, pije se široko. A gala veselje danas. Naravno, prvo malo da prezalogajimo. I da nazdravimo za srećan put. Živeli. Pa ne, neću ja. Pa ne bi baš sad. Pam, pararam, pam, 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 pam. Povrati me. Mi se vraćamo sa izuzetnom putu. Ja. Ajde. Ajmo, an što sam svi zajedno. Za srećan put. Vaš sreće. Šta budemo se vidimo. Za srećan put i za dobar nastup večeras. Ako neko nije znao, to se ovako. A napokon dođe vreme i da se zapeva. Slušaj ovo, ovo je naša pesma, inače nekima poznata, ne, nekima ne, ali od sad će biti. Mi je rado ovaj pevam uvek kad smo zajedno negde na nekim našim proslavama privatnim. Pa počne malo, zakiti malo. Majko, ono brdo gore.
Dok direktor Daniel vozi, menadžer Aleksandar je otkrio pevačima jedno malo iznenađenje da se skrati vreme putovanja. Jeli smo, pili smo, pevali smo, a sad u pitanju je mala igra iz poznavanja nemačkog jezika. Evo, na redu je jedan kviz. Dok smo u putu, malo u slobodno vreme da učimo nemački jezik. A pravila su sljedeća. Imamo dve runde. Jednu rundu ja čitam, Marko pogađa. Drugu rundu Marko čita, ja pogađam. Jel moram da upalim svetlo ovdje da vidim šta čitam? Pošto je neka pomračina. A ne, ovo nije pravedno. Kako nije pravedno? Pa vidi njegove reči, a vidi moje reči. A, idemo. Ajde, snaću se. Sitz Pinkla. Sid Pinkla, to je čovjek koji urinira se neći. Bravo Marko! Vašen? Vašen? Vašen, bajo. Šta je to, šamar ili prdež? Šamar. Šamar? A, jeste. Bravo! Evo, ovo ti je sad, ova reč ti se izgovara sandla. Sada, pa dobro sam rekao, šta? Dete koje si igra na pešačkom. Šta na pešačkom? Kretenu jedan, u pesku si igra. Dete koje si igra sa peskom. Dete koje si igra na pešačkom. Pip, pip, beskućnik. Sandla. E, ovo ne znam da još pročitam. Je li u Nemačkom isto AE? U izgovaranju. A šta piše? A, znam. A, vapla. Kaže, čovjek koji nema pojma u životu ili tradicionalna hrana austrijske kuhije. Pitanje je sad. 10, 9, 8, 7, 6, 5, čovjek koji nema pojma u životu. Tačno! Tri pojena za Dečića. Čekaj, ja čitam. Čuš. A da čuš? Čuš. Stranac iz bivše Jugoslavije ili perverznjak? Perverznjak. Netačno. Bezig schon ist der Film geister. To je okružio, džač. Da. Jeste. Čestitam koja ste. Bravo majstri! Donau den Philipp. Ajde, dem, pomalo. Dem, kako ja znam. Dem. Sve sam pročitao kako treba. Da. Sve. Pa ja bi njegove reči čitao kako treba. Donau, eto to sam pročitao. Dampfschiffs Gesellschaft. Dobro, je restoran na Dunavu bez sedećih mesta. Što znači da se jede stojeći. Tamo nećemo da idemo. Vaš odgovor je? E, aj pročitaj ti ovo. Aj pročitaj. E, ja ovo ne znam života. Strasenverke hrsuglasungsrbrodung. Strasen, pa kjesma. Da, ulica u kojoj je zabranjeno voziti fijake, šalim se. Ne, je li tačno? Ne. Pa nije. Zakon upravljanja registrovanog automobila na ulici. Da. Pa će ovo. A pročiti sam. Ne rešeno. Strasen ve kuzer lasen vergonden. Šanim se, lupio sam. Strasen verkt šu, šulas unges verdung.
Trassen verkehrs Zulassungsverordnung. Trassen verkehrs Zulassungsverordnung. What the fuck? To bi bilo to što se današnjih igara tiče. 3-3 za mene, svaka čast, Marko. Bravo, druže, moj uvek i svaki sljedeći put, sa tobom. I tako, napokon dođe smo u Linz, u klub Millennium, gdje su naši saputnici nastupali i tokom večeri doveli publiku i Stimmung do usijanja. Za kraj, drago nam je bilo pratiti ove dve velike estradne zvezde na jednom od njihovih gostovanja i nadamo se skorom ponovnom susretu.